Znači, niko Đani, seljak, ono, znači. A sve gospoda dolaze me slušati. Đani je čovjek poslat od Boga da ugasi Exit, pa nego šta, ako me ne zovu, idemo, nastupamo na trg u Novi Sad. Poslednjih dana društvene mreže su se pretvorile u Đaniverzum. Sve je počelo običnom anketom na stranici Exita na temu koga bi posetioci voleli da slušaju sledeće godine na festivalu. Za kratko vreme Radiša Trajković Đani dobio je desetine hiljada glasova i ostavio daleko iza sebe repera Eminema. Organizatori su izbrisali anketu sa svoje zvanične stranice i ostavili status da ne znaju ko je Đani. Da li znaš šta je Exit, pošto organizatori tvrde da ne znaju ko si ti? Pa kako ne znam Exit, bio sam pre dve godine na Exitu i lepo sam se probao, iskreno. Ko je to band bio tada? Pa ne znam, iskreno ti kažem, znam da smo bili u čaši, svi bili dosta veseli i samo smo levo desno. Đani kaže da želi da nastupa gde god da ga ljudi traže, a za Exit je siguran da bi karte za dan kada je njegov nastup bile rasprodate do poslednje. Znaš koliko meni dosta pišu kao da, kao došli bi samo zbog tebe, znači ljudi koji nikada nisu išli tamo, a vole bi da videlo, znaš, nešto treba da ponudiš nekom da dovedeš tu publiku, da neko zbog nekog dođe, razumeš? Znači ja znam sigurno da bi dosta ljudi ja dobao. Ja znam i kad pevam po Novom Sadu, to je delirium, brat. Znači, mogu da zamislim, pazi, Zrenjanin, Bosna, Srbija, nema komisijskoj krajeva, ne zove. Tvojom pesmom bi počeo nastup, ako bi se to ostvarilo. Sve mi tvoje nedostaje. Da li bi pevao na main stage-u ili da zbog tebe otvaraju jedan kafana stage? Pa ja bi više volao kafana stage da se otvori. To je moj život. Ono, da se okrene nešto na ražanje. Osim ražnja, ovakva zvezda svakako zaslužuje i pozamašan honorar za nastup na festivalu. Koliko, skromni Đani nije hteo da otkriva, ali sudeći po novčanicama koje mu lepe na čelo na raznim veseljima, svetski, a naš Đani stvarno zlata vredi. Neću o ciframa pričati, da se kiram naroda, ja u zadnje vreme, iskreno ti kažem, sam sebi iznenađujem. Znači, redovno pravim rekorde u diskotekama, rekorde u piću, u svemu, znači, gde god, skoro sam bio u Mitrovici, u Noksu, u diskoteci, 1600 karata prodao, i kaže, gazda, nemam više piće, pa gledam, eto, vidiš, brzo. Ne volja Đani, kao, znaš, niko Đani, seljak, ono, kaže, a sve gospoda dolaze me slušati, razumijem. Ali sad super, i ovi intelektualci koji nisam u toj priči, vidim da me gotive sad svi, i svi ono drugo, ja kao, brate, ne možu da veru, kakav šmeker, brate, ono, kao, ja sam tako ceo život, ne menjam se. Tako da što se Đanija tiče, on stoji iza svoje uzrečice Može familio, koja je završila i na majicama. Exit festivalu preostaje samo da stupi u kontakt sa njegovim menadžerima i da dogovore nastup, a mi da naučimo ceo repertoar do leta. Za Mondo TV, Marija Atanasković.